28. januar, sada je trenutno 7 sati ujutru i ja sam upravo krenuo na... What we do here is go back. I da, kao što možete da vidite, ja se trenutno nalazim na k***u i opet sam došao da se lomim. Tako da imam želju da u ovom vlogu kažem neka svoja iskustva kao početnik na bordu i greške koje sam ja pravio kao početnik. I naravno ih još uvek pravim. Tako da, ovaj video treba da bude edukativan, treba je da bude edukativan. Tako da krećemo sa par nekih pravila. Prvo pravilo. Prvo pravilo se tiče odabira borda. Ja nisam imao toliko iskustva, pa sam kupio dasku koja nije odgovarala meni, početniku. Tako da sam kupio drugu. I eto jedan mali savjet za sve početnike. Daska koju sam ja kupio je Freestyle. Ima ova zaobljenja i sa jedne i sa druge strane, rocker, zbog ovog ugla ovde. Ja sam je naravno kupio polovnu po ceni od 80 evra sa vezovima, tako da... Drugo pravilo, ako uopšte stajete na dasku. Pravilo je da sednete, spustite dasku. Najbolje rešenje je da je ovako zakopate, tako da je ona... Pošto ja vozim levom nogom, prvo stavljam levu čizmu u vezove. Glavna fora kod vezova je da ih što bolje stegnete. Isto to radimo i sa desnom nogom. Pošto sam stegao vezove, i to je sad. Treće pravilo ili treći savjet je kako da se dignete sa zemlje. A to radite na jako prost način. Desnom rukom hvatate bord i polako se dižete na gore. Znači, desnom rukom i polako na... Ukoliko se desi da padnete, najbolji način da se vratite ponovo na stazu je okret. I pošto sam savladao ova 3-4 koraka, vreme je za prvu vežbu vožnje snowboarda. Ukoliko može da se nazove vožnja. Znači, wow, koliko se čujem. Prvo što vežbate kod vožnje borda je, kako sam ga ja nazvao, skakutanje.
i posle nekolik skakutanja možete da probate da se spustite. Kad sam se prvi put spustio, tad sam video koja mi je noga primarna ili ti kojom nogom vozim. Ajde malo. Glavna fora kod vožnje snowboarda je prsti peta, prsti peta. Meni je ovo treći dan, ovo je meni treći pokušaj vožnje snowboarda, tako da i nisam baš toliko loš. Sad uspijem da se spustim bez pada, što je veliki napredak. Savet, pre svih savjeta. Ok, pošto su